Kako se izboriti sa stresom tokom studiranja? Da li ste nervozni, loše raspoloženi, razdražljivi, umorni, tužni, osjećate strah i brigu? Pod stresom ste zbog kolokvijuma, rokova za radove, ispitnih rokova. Ne brinite. Niste jedina osoba koja sebi postavlja pitanje zašto nisam ove predmete spremio ranije i kako da pređem 100 stranica za jednu noć. Činjenica je da je stres sastavni deo života svakog studenta. Ukoliko želite da znate kako da se oslobodite stresa i nervoze, potrebno je da tačno znate čega se oslobođate i kako stres nastaje. Za početak da razjasnimo, šta je zapravo stres? Stres je prirodna pojava koja se događa pri pokušaju organizma da se prilagodi nekoj životnoj nevolji, životnom izazovu, događaju ili situaciji. Drugim rečima, stres predstavlja spoj emocionalnih i fizičkih reakcija koje se javljaju kada prolazimo kroz uznemirujuće situacije po nas. Postoje dve osnovne vrste stresa. Pozitivan stres, u kojem pozitivno uzbuđenje podiže nivo adrenalina koja pojačava koncentraciju, motiviše i podstiče na akciju. I negativan stres, koji obuhvata neprijatan emocionalni doživljaj i otežava normalno funkcionisanje i ugrožava zdravlje. Kada vaš mozak otkrije stresnu situaciju, oslobađa se hormon stresa kortizol, koji vaše telo priprema za trenutnu reakciju. Kortizol povećava nivo glukoze i telu daje dovoljno energije za reakciju, bori se ili beži, to jest za nošenje sa iznenadnom stresnom situacijom. Vi ćete još neko vreme biti pod stresom, a onda će on polako nestajati. Svako od nas ima priličan broj ovakvih situacija svakog dana i one spadaju u takozvani akutni stres. Stres koji dođe i prođe zajedno sa situacijom koja ga je isprovocirala. Međutim, postoji dugoročni stres, kada organizam duži vremenski period pokušava da se prilagodi novonastaloj stresnoj situaciji. Ako stanje stresa potraje, energija se iscrpljuje, glukoza dolazi teže do ćelija, javlja se nagli umor, vrtoglavica, razdražljivost i pad nivoa šećera u krvi. Ovo znači da vam hronični stres otežava učenje i pamćenje stvari i takođe stvara osnovu za ozbiljnije probleme sa zdravljem, psihom i na kraju krajeva sa studiranjem. Postoji mnogo načina da se preokrene ono što kortizol radi vašem mozgu. Borba sa stresom podrazumeva da imate aktivan pristup. Pasivan pristup, trpljenje i okretanje glave od problema neće smanjiti nervozu i stres. Slatkiši, alkohol, cigarete i narkotici su pogrešan način u borbi sa stresom. Prvo i osnovno pravilo je da pametno organizujete svoje vreme i obaveze. Krenite da učite mnogo ranije pre nego što je potrebno. Pozitivno razmišljajte i ne shvatajte sve previše ozbiljno. Slušajte omiljenu muziku, muzika opušta vaš um i telo. Dišite duboko i opustite tako vaše mišiće. Budite fizički aktivni. Vežbanje smanjuje hormone stresa u vašem telu i stimuliše proizvodnju hemikalija u mozgu koje podižu vaše raspoloženje. Efikasan način da se suočite sa stresom je i žvakanje žvakaće gume. Time ćete preusmeriti vašu mentalnu pažnju na usta, a ujedno i smanjiti nivo kortizola u telu. Okružite se pozitivnim ljudima i ne zaboravite da se smejete, jer smeh jača vaš imuni sistem i popravlja raspoloženje. Radite ono što volite. Preuzmite kontrolu nad vašim stresom pre nego što on počne da kontroliše vas.